poče zorom vedro i dan razvi svoje belo jedro. Al već veče evo pali svice, cijelom svetu sklapa trepavice. Lav ti reče, dobro večer, lav ti reče, dobro večer. Uvek ste se pitali u kom grmu leži zec? U ovom. Pa da. A znate li kako sam postao zec? A? Ne znam. Ne znate? Sad ćete čuti. Ja sam prvo hteo u medvede. To mi se najviše sviđalo. Ali medved mi je rekao, nema mesta, zauzeto. I kad nije bilo slobodnog mesta među medvedima, hteo sam u lavove, da budem zdrav kao lav i uopšte sav kao lav. Radio sam jutarnju i podnevnu i večernju fiskulturu da se razvijem. Radio sam sklekove, pio sam vitamine i lekove da bi leđa budu široka kao splav. I sve sam naučio, sve, samo nisam naučio da ričem kao lav. I onda mi je lav rekao, nisi rođen za lava, idi u vukove ili lisice. Vuk nisam hteo da budem, to mi je nezanimljivo i glupo. Pitam se zašto? Ja nisam imao vremena da Vuku objašnjavam, jer sam radio na tome da postanem Lija. Da. Samo kako da pusti veliki rep? Kako? Pio sam crnu kafu, ali mi rep nije porastao. Ostali su mi samo crni brkovi i to do prvog umivanja. I onda mi je Lija rekla, prvo, Lija ne može biti kusa. Drugo, voliš li finu piletinu što se tiče ukusa? Ne, ja volim džakonije od šargarepe i kupusa. Kupus? To nama ne prija. Nikad nećeš postati Lija. I eto tako nisam još bio niko. Bio sam u stvari tajanstvena ličnost i pozvao sam ostale da pogađaju ko sam. I ovako sam im rekao. Probao sam beretke, šešire i šajkače, ali mi najlepše stoje uši. Pa da, probao sam plivanje, stoni, tenis i karate, ali najbolji sam u trčanju i skakutanju mešovito. Probao sam baklave, torte, čak i šampite, ali mi najviše prija šargarepa, posebno kupus. Dakle, ko sam ja? Ti si ušati, skakutavo, trčkaravi, šampito mrzac. Pa nisam ja bio to je bilo dugačko da se zapamti. Pa sam tako išao i najzad nađem jedno lepo, kratko i nezaboravno ime koje nikom nije trebalo. Zec. Pa da. I sad sam zec. Uglavnom mi je lepo. Imam sve petice iz zečjih predmeta i posebnu diplomu iz kupusa. A Lija je iz kupusa dobila kec. A magarac iz poznavanja zečeva dobio kec. A Vuk i Lav su iz vladanja dobili po kec. Na kraju primite lep pozdrav od vaših zeca. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja svi pod obraz ili šalju